ali ne možeš da zameraš ljudima stvari koje ti i dalje radiš. U redu da ti se jednom desila sve pokaže. Što se približao Polo Filipović? Polo kaže, odrekao, samo je to imao publikaciju, traži upaljač. Neću da imam. Pa kao, šta ćeš kad se pomiriš sa Danilo? Kaže, ja ti sad udavim. Nemoj nešto. Ne, pa rekao da ga ne rekao. Nemoj nešto da ti je za još raz govorio, nemoj nešto da ti je. Kako može da ima bilo kako u stavu? Kako da govaraš sam? Milane, to sam ja, to sam ja nešto loše pričala. Mićo, Mićo, a šta ako se skuva sa njom, tvoja drugarica će imati komunikaciju dalje sa njom? To što su dobre. Da. Pošalje moć. Pošalje moć. Ajde, čemu i da li evo. Ajde, umeš se. O, ne, pa da mi nam je interes. Ne, moj čovječ. Dobro večer, Milane, dobro večer. Da sam da te ne interesuje, da piću šalješ. Ko? O, Ani, Hvali, Kečiš. Ona interesuje, apsolutno. Ništa kažem, ne priče, ne strašno. To sam da zato je kriz roditelj. Ovo pa će se mi. Kako se mi treba? Ali ti, Filipe, si rekao pre tri dana da ćeš uvek naći neku kurvu koja će da ti sprema taj garderober, gde ti je Ana Jovanović dao posle te tvoje rečenice spremala. Smog tebe se. Dakle, ima prema sada! Pipa znaš, neću da nastavim. Pipa znaš, neću da nastavim. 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 Ovo je za tebe bilo da će mi to da vidite. Neću sam biti. Moraš to skure i mlijeka, znaš koliko. Svoje ponašanje moraš. Znaš kada se trebaš ponašati? Mafini sutra sam. Po beba. Po beba, znači. Sifira ljudi. Večera sam se. Ovo što radiš svaki dan. Sad vremena. Večera sam se. Plačeš pa se ponašaš prema meni odvratno. Pa radiš ovo. Ili završaš. Nisam odreagovala. Mislim da bi trebala sad to da prokomentarišem. Rečeno je da se ovdje bilo uvijek sa najvećim kurvetinama, sa najvećim ološima. Nisam reagovala, ne pada mi sada na pamet. Malo prije sam čula da je dobacio Đedoviću i Anđeli, kako sam se ja smijala dok se priča o nekoj priči. Ja sam se nasmijala. Evo samo da završim. Ja sam se nasmijala Maturo jer se okrenula prema meni i rekla da Marko liči na Zmaja od Šipova da priča onako usporeno i tiho jer mu se zamantalo u glavi. Čisto da se i to razjasni. Tako da vidim da se mnogo se bave pojedinci. Da li se ja smijem, kako se ja ponašam, šta ja radim. Ja nikom ne komentarišem. Ej, izvini, to sam rekao ovdje. Ovdje iz situacije smo ja još stavili kod stuba, ona se grohotom smijala. A također se smijala, Milane, znaš i tebi izgub čega, tako da... Apsolutno me ne interesuje šta priča. Šta priča? Da. I ja vidim neke stvari. Zato i Anđela zbog nekih stvari nije u društvenju s njom, zato ja s ovom osobom nisam u vezi. I zato i ova djevojka žali što je bila prijatelj s njom i ja mi dobio ovakva gospođa bila. Nije ovaj. I sam se vratila podjeru. Šta je Anđelo danas pokušao sa tom? Anđelo je neko ko... Ostaje se bez teksta. Da, nisi ti mene, niko ne može ostati bez teksta. Ne, nisi me ostati. Mnogi misle da je bio dosta ironičan. Sad ću ja da kažem, mene niko nikada ne može ostati bez teksta. Svi kakva situacija. Samo je pitanje vremena, da li ja želim u tim trenucima da odgovaram ili ne odgovaram. Ili da sakupim, pa poslije to da se onako znaš na gomilu, ili ću u momentu. Odlučila sam sada, posle svega što se izdešavalo, da apsolutno više ne reagujem ni u momentima, a i to kad na gomilu reagujem, da i to bude onako kada smatram da je potrebno. Jer zaista, toliko stvari se ovdje izdešavalo loši, a više ne vidim što može loše da se desi, osim ne daj Bože nekog ubistva. Tako da, ne daj Bože, da. Moral ubistva je taj šešir iz ekonomskog kojeg si stavio. Tako da... Da, ali je bio na polu ekonomskom, na zemlji. Pa neće umrijeti. Nije, bio je na rogovima, on je bio kako. Na rogovima. Tako da, bave se ovdje mojim stylinzima, bave se ovdje...